Iza vikne, vikne, da. Metar iza, e tak. Reći da mu. Ja čekaj, svi pijama. Da. Znaš kaj, to bi mogli blubre goditi, ono imao ono, hiteš petu kora. Na šminka mi možda neke. Bitne krajeve da se vidi, ne? Znam kaj ja propuštam. A kaj ja gledam ili žmirim, kaj radim? A ne vidim, dobro. Kako da ulazim, to je ono zbudim, znaš. A ona je spavno kriva. Opa, ili skočim na njel. Imate? Je. Ali imate ne. Života kaže me, jer moje život je malo sretna jer ga sanjam. Je, je, eto. Kremoži. Krem. Idela je svojega puta. Imate? Dule. Ema, ti gledaj mene. Tu si. Daj, snimajte njega. Morate biti stiho. Kako je to zabavno? Kako ponjavljamo? Opili se, ne, to bude šovo, ono. Ti pušiš, ja pijem. A ti niš ne šepjeva u ne, znači ja ti napravim ovo, ali prve da me ne nasmiješ. Dobro? Ne, pa ne, to je slabo da je sad tam pomotić neko. Vidi se da vam je veza, vidite. Eto. Ja se obržavam ne prevruće. Didi mali, didi ti. Super, hvala vam. Ili da dojde ono, you the man. Bilo kaj, ne, ali da su jedna i druga kraj tebe. Znači ja sam napravim dva koraka i to. Ujebote! Lagano samo šetnje. Kam da se šeće? Prema vratima. E, da si, lažni smiješak, može? A kakvi je to? Ja se popnem na krov od auta i lovim, ne? Može? Glumite neku. Pa glej, ja zihem. Je, baš je romantika, ono. Srebeno dugo dostavljam vam kuku, jer ona duboko u meni je. Zbog čega me toliko mrze, jer stvaram svemire, to je više od kemije. Pa kaj ti briješ po ruku? Kad odem eksplodiram, bruske se trobe, emocionalne riznice otvore, te iz nje se uljeva u rijeku. Šećem daleko ispred ili barem tam kad ja borim se svom silom, ili možda vrijeme nadu mi daje, bar John Titor očitom ostavljam. Alo, bijelo glavi sup, javi se. Čekaj, ne vre. Tvoja glumica. Kaj radimo, a prosti. Gledajte, možeš se znocikima pomazati. Zvake bi se mazali znocima, šmrli mi cure, čekaj. Ovo se račila tamo, ali što je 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 što je
Ne, da, diger, on bio pre prošle godine, ja vam žalam. Prošle godine! Ovo je prvi. Hop! Snimi za to! E, to je ono tvoje kaj ste rekli da treba izvesti. Ljudi, ovoga nema nigde, ej. Baš smo seksi, jel da? Vidiš mi upitnik na faci sad, ha? Okay. Možemo se šetat? Idu po. Možete. Znam što je papučarski status, neš preko beda koja je na putu. Zato jer sam izla. Stvarno neka slika, baš me zanima gdje budu te sve slike na kraju. Živjeli. Ž. O, ne, već bolje. Taj mahal posao bi se razmahal. Taj posao se pa... Pa naravno. Sjećam se ko šlad. Znači ti slobodno gledaš njega, ja on gledam njega. Samo ovdje, ovdje. Samo, čekaj, tebi. Znači dobro smo napravili. Aj, moram, kući, tu sediš i da tu, lepo, delo. Da, ti neka, ono, više. Želim, pa stavim mikro. Došla sam. Domago je li? Domago je. Ono na plavog auta. Ja bih još jedan, sam frizerija, sam Božo. Idemo tu? Kako je naučio? Ti mi propelera djel na glavu da moriš, a? Vidim kada, znaš to? Pomakni se, ne? Premote malo. Kaj bumo krenuli snimat prvi? Ja ti napravim ovo. Yeah. Krivi vers. Sam pusti ti sad. Gdje ti se to pojača? Snimamo. Kaj ve? Niš, čekaj malo. Gledaj, gledaj. Gledaj dalinu, bok te. Kaj tu? Ha! Počela sam prva. Dobar je prema njoj, njemu ok, nema frke. Nekad, velim ti, ja tako odgovaram kad sam jedan u... Sam prejedi mogu, sam prejedi. Može? Pratiš je. Kaj ja skačem. Znači, prošle godine je bilo teško, on tu je tamo njega bilo. Ako je sana, ne! Ne! Niko! Tu, paši staj! Dva dvora su. Kuj, što stane? Je, je, je. Hajde. E, vaku se niko uzbara. Hajde, ne vej. Hajmo, vako, možda.
dušo, trebaš nešto. Ja sam što da pristavljam. Ajde! Svoj krevet! Ajmo! Moraš me vidjeti. Pa gledam tam, ne u kameru. A je, vidi sve. Zun je. Skidam i dajem njoj, može? Stresom da je ritma, preslušaj moju pjesmu, žene se trude stvoriti.